Evo je, crna mačka. Dobar dan i dobrodošla, draga moja Zorana. Dobar dan, bolje te našla, hvati Sanja na pozivu. Pozdrav za sve gledalce kraj malih ekrana. Je li ovo tematski zapravo da si se obukla crno u skladu sa tvojom najnovijom pesmom Crna mačka ili šta? Pa generalno, što se tiče mog oblačenja crno, crno je meni, mislim, to nije boja, ali tako je to za meni crno omiljena boja. Tako da, najviše volim kad sam u crnom. I nekako najsigurnije se osjećam. Aha, daj ti do neku stabilnost i sigurnost. Pa da, ne znam, meni je crno onako baš elegantno i volim da se oblačim u crne stvari. I mislim da je moj roman kad se otvori, sve su crne stvari. I ja imam samo možda par komada neke garderobe. Nešto boje. Znači, ono meni tada kaže, ali imaš ti nešto drugo da obučiš na crne boje? Kao da ste svi umrli. Ćuti, daleko bilo. Mislim, daleko bilo, ali tako, kao da sam u crnini ceo život. Da, pa neka prijati ta boja. Ja isto razno, ja volim isto crno, nego mi se katastrofa slika na meni, pa izbegavam, pa se mučim. Nije istina, baš ti dobro stoji crna. Na kameri, ja mislim, nešto mi. Da, meni se sviđa kako ti stoji crna. Sljedeći put kad budeš gostovala, ja ću biti u crnom kompletno. Evo, samo sam ovdje razbila s ovim sekom. Dve crne mačke, a moraš onda staviš i crnu kosu. I crnu kosu? Staviš crnu periku, što ti ima već. Sve smo sredile. Pošto si prethodni put ovdje u emisiji skidala šminku i napravili smo opšti bum u medijima, ja ću staviti onda periku. Eto. Može. Za tebe sve. Za tebe sve. Kako si zadovoljna kako ti prolazi pesma? Jeste da je nedavno objavljena, ne možemo još nekako da sumiramo utiske, pretpostavljam, ali za sada? Pa iskreno, ja sam zadovoljna sa Crnom mačkom. Dobro prolazi, vidjet ćemo. Mislim da i dalje Sikter vodi, mislim kolo, i dalje tu kao na prvom mjestu, ali smatram da svaka pesma ima neku svoju priču i nadam se da će sve opet desiti tako neki hit kao što je Sikter. To je jako teško jer kada na početku imaš veliki hit, za kasnije je mnogo teže. Ali primetila sam kod tebe, ne zamerim mi sad što ću te to i otvoreno ovako pitati i poznajemo se i tako dalje, imaš stalno tu borbu, čini mi se, sama sa sobom. Da. Imaš stalno tu borbu sa pesmom Sikter, koja ti je donela toliko, ali kao da... Oduzela mi je mnogo. Ali kao da ti je oduzela. Da, zaista jeste. Donela mi je mnogo, mnogo i posao i na nekom imenu. Ali opet smatram da mi je dosta oduzela, zato što svaka pesma, čitam po komentarima, ja gledam komentare, nije kao Sikter. Mi hoćemo Sikter. Mislim da nikada se više ne može ponoviti Sikter, kao što se nikada više ne može ponoviti, ne znam, Hit Hajde ili Žena od Sultana ili tako neke pesme. To su, znači, to je jedna pesma, tako sad svaka druga pesma treba bude drugačija od te pesme. A ljudi žele nešto kao Sikter, ali mislim da je to nemoguće. Šta se desilo sa Milijem? Jeste li prekinuli saradnju? Ne. Ne, mi smo u najboljim odnosima. Čujemo se, isto kao što smo se čuli i pre. Baš izdala sam Crnu mačku. Podržao me, rekao mi je da odem da vidim šta ima kod kompozitora, drugih. Ako mi se nešto svidi, da uzmem i da snimim. Tako da uzela sam Crnu mačku i mogu evo da kažem kod tebe premijerno u emisiji da imam još jednu pesmu koju jako, jako brzo ću izbaciti. To je nešto novo, to je jedna balada. Mislim da peta pesma bi trebala da bude balada. Čula sam, mislim, demo verziju. Može da kaš slobodno da si čula pevala ovdje u šminkernici kod nas. Ja sam sve vreme, pošto je bila Grand Parada u pitanju, ja sam sve vreme onako slušala dok sam se preslačila. Kažem, čija je ovo pesma? Šta je ovo? Nisam znala da je to tvoje, to je toliko lepo. Ja jedva čekam to da objaviš. I to će biti ono, ja mislim, pesma onako za sva vremena. Meni to tako sluči. Pa ne znam... Najiskrenije ti kažem, ne bih komplimentirala da ne mislim to. Ne znam, zaista ne znam šta bi ti rekla moja pesma, pa kao sada ja da je hvalim. Razumem, da. Mnogo mi se sviđa pesma, zaista divno su uradili tu pesmu, ali opet vidjet ćemo kad izađe među publiku. Da, vratit ćemo se samo na trenutak na Milija. Pošto su svi nekako očekivali da ćete vi stalno da sarađujete. I mnogi se pitaju zašto sada nije Mili uradio neku pesmu za nju. Šta se tu desilo? Je li nije Mili imao pesmu za tebe ili... Pa iskreno, Mili nije sad trenutno imao pesama za mene. Pa onda, mislim, on svakako radi stalno na pesmama, ali opet čeka da bude neka dobra pesma, a ne da mi da nešto što je bez veze. Tako da snimao je pesma za Martinu i... želi još neke projekte svoje da uradi, pa smo stavili to samo
Na stand by, tako je. Ali svakako, kada prođe ova 2023. bit će ludilo. Za 2024. svašta nešto sam isplanirala sa Milijem i mislim da imamo jako dobre i velike planove. Znači nastavljaš saradnju? Da, da. Sve je u redu, najbolje. Sve je u redu s Milijem. Milij, pozdravljam te. Imaš 18 godina, 2023. ti je bila dosta turbulentna, što na poslovnom planu dosta si radila i to je sve u redu i svaka čast na tome. I mnogo mi je drago da si uspešna, da si tražena i pratim sve na Instagramu. Međutim, imala si i porodičnih situacija, zdravlje tvog oca je u nekom trenutku bilo dosta narušeno, odgodila si 18. rođendan i sve smo nekako sam ispratila. Da, pa... Gde crpiš energiju? Nedavno, leto si napunila zapravo 18 godina. U aprilu, da. Trebalo je žurka da bude u avgustu. U avgustu, tako je. Ja sam zakazala prvo punoletstvo u aprilu. Međutim, tatino zdravstveno stanje nije bilo dobro, pa smo morali da pomerimo. Pa smo zakazali za avgust i na kraju smo morali da otkažemo i to u avgustu. Ali sledeće godine će biti svakako slavlje. Ja sam obećala da će biti slavlje i ne odustajem od toga, jer ja to mnogo želim i naravno moj otac, jer jednom se pravi punoletstvo u životu, tako da bit će 19. Šta da radim, nije bio 18. bit će 19. prava žurka. Da ti kažem, vidjela sam mnoge roditelje koji samo delimično nekad, ako stignu, dolaze sa svojim ćerkama po najviše na snimanje. Tvoj otac evo i dalje ne odustaje od te ideje da bude svuda sa tobom i on je i danas sa nama ovde u emisiji, to jest ovde u studiju. I znam da ti je velika, velika podrška. Gde si pronalazila snagu tada kada on zaista nije bio dobro? Jako mi je teško. Bukvalno sam zaplakala, pa ne znam. Tata nije bio baš dobro i nekako sam se povukla sa scene. Da. Nije mi bilo dugo, jer najbitnije mi je očevo zdravlje, pre svega. Nekako kada je porodica okej, onda sve mogu da iznesem, a kada mi porodica nije okej, onda ni ja nisam okej. Mislim, ja sam naravno nastupala, radila, jer je tako, to je on želeo da ja radim, da ne zaustavljam posao svoj. Mama se brinula oko njega, ali ja sam tu bila za sve što god treba. Tu sam bila i nekako te nastupe sam odrađivala. Ali zaista, čak sam bila u Nemačkoj i sećam se da su mi javili da je doživao infarkt po drugi put i bukvalno ja sam se ukočila. Ja nisam mogla da odradim nastup. Znači, dobila sam i temperaturu i to je bilo nešto katastrofa. Mislim, bukvalno nazvala sam majku, niko mi ništa nije javio da bi mogla da odradim nastup. I to je neki instinkt. Ja ne mogu to, mislim, to svi znaju ko ima. Nekako nazvala sam majku i ono, kao idem nešto do grada, rekao, nemoj da me lažeš, nešto nije okej, nije okej. I onda mi je ona to rekla i tačno sam osjetila nešto. I samo ono ruka te navodi da zoveš. Ne znam kako to, ali to je nešto jače. To je ta povezanost. Da, pa porodica je ta neka ljubav, ta neka povezanost i čim nešto nije kako treba, to se osjeti. Iako je neko mnogo daleko, nešto kao da te zaboli, nešto kao da ti prikaže, ne znam. I gde kao pevači, to je stade konkretno ti, u takvim situacijama, daleko si, fizički, svesna svega, jeste da imaš 18 godina, ali vrlo svesna svega, i kako onda crpiš energiju da onako na nastupu se ništa to ne primeti? Pa ne znam... Jesi u pauzama, jel se dešavalo da u pauzama možda se isplačeš pa nastaviš dalje? Pa jeste, ali opet mora, to je moj posao i ja ne mogu da dođem na nastup i da budem tužna i da rasplačem ljude. Ja moram da ljude razveselim i da im donesem najbolju žurku te noći i nekako zato su i došli. Oni nisu došli da plaču. Mislim, možda tek na kraju. Tek na kraju. Da, kada krenu te tužne balade, tužne pesme, ta treba da puste neku suzu, ali do pre toga mislim da treba da se onako... lepo provedu na mom nastupu i zato ja sam generalno jako vesela osoba, jako energična, luda, volim da se šalim i na svoj i na tuđi račun i nekako volim da kupim tu pozitivnu energiju od ljudi i da im pružam to. Ne volim negativu i kada nešto nije dobro, trudim se da to onako prikrijem da bude dobro. Sada malo si više sazrela
Rekla bih, to je potpuno prirodno, ide ne samo s godinama, već i sa iskustvom. Jer koliko god godina da imamo, mislim da to estradno iskustvo, i ne kažu za džabe, kafana je zaista onako fakultet jedan ozbiljan. A jeste, to se kaže kafanski fakultet. Kafanski fakultet, hvala ti. Kod nas. Mislim da si sazrela, osjećaš da drugačije malo i posmatraš neke stvari. Pa jeste, drugačije posmatram sad život. Ipak imam 18 godina, ništa se kao nije promijenilo. Ja imam 18 godina, pa ne. Da, da. I dalje se ja osjećam kao da sam maloletna. Kao da imam jedno 16-17 godina. Da, kao neko dete. Ali opet, moram da razmišljam 10 godina unaprijed. Jer moj posao je takav. Svi gledaju samo da kako će te prevare i kako da te iskoriste na bilo koji način. I mislim da mi, pogotovo pevačice, moramo da imamo ozbiljne aždaje sa mozgom, jer ako si dobar film, mislim, i dalje se trudim da budem dobra i fina, ali to ljudi jako iskorišćavaju kod mene. Jer nekako ja idem srcem. Ja nikada ništa nisam radila, ne znam, zbog interesa ili zbog novca. Tako da, ali svi smo opet drugačiji. Koliko si se razočarala možda u ljude? Mnogo, mnogo. I baš ove godine povredilo me par ljudi koje sam bukvalno smatrala kao svoju porodicu, ali to se dešava i mislim da je to tek početak i to je tako kad si mlad. I onda svima veruješ i svi misliš da su ti prijatelji, a u stvari shvatiš na kraju da su ti sve pričali kontra. I gledaju, žele da vide tvoju propast. Niko ne želi u današnje vreme da uspeš. A ja se zaista radujem svačijem uspehu. I od pevača, i od glumaca, i od sportista. A ne verujem baš da svako želi. Pa, misliš, iz svoje branše? 90%, 90%, da. Iz moje branše. Pa mislim, znaš, ono, kolega dođe ili koleginica kao, super dušo, draga, mila, super si, znači imao krene leđe, pljujete. A ništa nisi uradio ili uradila. Tako da, tom nekom. I si postala aždaja? Polovično. I dalje sam mekog srca. To me stalno, mama moja, postani... Aždaja mekog srca? Da. Postani malo bezobrazna. Trudim se, ali i ne ide mi baš. Dobro, za početak, posle onog skidanja šminke u uživo programu kod mene... Pa sad sam, mislim, minijaturno. Da, da. Ti si čak i rekla, neću ni maskaru da stavim. Ja uvek te zadesim nekako sa tobom u šminkernici kad se pripremaš. A ja najviše volim te priče i šminkernice ovde da podelim. Zato što to je ono ko ste vi i ko sam i ja na kraju krajeva. Tamo smo onako opušteni i sve onako pričamo. I da li ti sad manje zameraju? Iskratila si nokte, nemaš veštačke trepavice. Neka kamera me zoomira i nokte i facu, evo. Da. I kosu sam skratila. I kosu je skratila. A ne znam da li se sećaš kad sam došla u tvoju emisiju i rekla sam sve mogu da uradim i da skratim nokte i da budem sa manje šminke i da budem zatvorena, ali kosu nikad neću iseći. Da li se sećaš toga? Sad mi je sve mnogo jasnije, da. Znači, mislim da sam sama sebe demontovala. Pa jesi. Je li ti neobično sad? Zato što sam, moram da podelim sa gledalcima, ja sam te pitala, Zorana, jesi dobro? Nešto si neraspoložena. Želim neku promenu u svom životu. A ona kaže, skratila sam kosu. Ja vidim dugačka kosa, ništa mi nije jasno. Kaže, skratila sam kosu. Mislim, nije to sam, nije. Mislim, ja sam imala jako, prvo sam imala nadogradnju kose. Dobro jedan, ono nije bila moja kosa. Čekaj, to je tvoja kosa sad? Ovo je sada moja kosa. Skinula sam nadogradnju. I ošišala sam svoju kosu. Moja kosa prirodna je bila još duža. Svakako ona se uklapala sa nadogradnjom. Nego ja sam imala nadogradnju samo zbog gustine, tako je. Ali ja sam to rešila sve da skinem, da budem totalno prirodna. Devojka. I kažu ti ljudi, mnogo se lepše osjećam, iskreno. Svaka ti čast što si i uživo programu skinula šminku, to odlično znam da ti kažu. I da li im se više ovako dopadaš? Pa, generalno ljudi mi kažu da sam lepša bez šminke. Mislim da imam sad jako malo šminke. Ja volim. Ja volim da se šminkam prvo zato što onako one četkice, one mekane konika, to krenu na komacku i ja uživam u tome i zato je vjerojatno i volim da se šminkam. Ali nekako privatno, kada nema kamera, kada sam u normalnom životu, onda ja sam totalno bez šminke. Ja volim sebe bez šminke. Pa kad si lepa. Kako ću dođem na svoj posao bez šminke? Nekako i te gazde klubove i ljudi koji prave veselje, znaš ono, okej što si ti obučala, ti moraš se našminkaš, ti moraš da izgledaš te noći kao... Znaš kako Ruška Jakić kaže? Kad ide da baci smeće, ona se našminka. Tako je, da, to sam videla, ta intervju. A kamo li na posao? Pa potpuno logično. Pa meni je to normalno.
Pa ne možeš da ideš na televiziju ili u kancelariju i lepo je videti žensko doterano. Zašto da ne mislim? Pa eto, ti nemaš puno šminke, ali izgledaš stvarno predivno. Pa hvala ti najljepše, ali ja volim da se... Pa isto, da, ja i ti smo iste. Volim šminku, da, ali isto mučim se kao i ti, svi mi kažu jao. A i zaista isto si ti jako prirodna lepa žena, tako da, ali šta ćeš ko mi volimo? Mi nahvali smo ovdje. Da, ali šta ćeš ko volimo da se maskamo? Ima li ljubavi u svemu tome? Mislim prema muškarcu. Da. Ljubavi prema poslu, znam da ima. Da, to je moja najveća ljubav posao. Mislim, muzika u stvari moja najveća ljubav. A što se tiče momaka, nema ih. Nestali su. I stvarno, bila sam u ljubavi i onda sam se tako povukla. Malo sam se razočarala u ljubav. Ako ćeš iskreno ti kažem. Nema veze što smo pred kamerama. Osjećam se kao da nisu ni uključene ove kamere. Razočarala sam se. I nekako sam se povukla u tu svoju auru i lepo mi je sad. Želim da nađem nekog ko će zaista da mi razume i nekog ko može da me prati u sve ovo, jer teško je zaista, moj posao je jako težak i ne mogu da me razumeju. I onda nastaju svađe, nastaju problemi i ja ne želim to više. Znaš, ono, kad imaš stres bukvalno pre nastup, ljubomore ili nešto tako, ne želim to. Se dešavalo? Pa mislim, jeste, ono, zašto se... Muva. Ju! Zašto si obukla to ili... Dešavalo se to da ti kaže muškarac? Pa da, ili na primjer, zašto te tako taj gleda ili zašto si slikala sa njim, zašto ga gledaš, neke tako stvari. Mislim, ja razumem, ja sam ljubomorna i to sam poprimila sve od prvog dečka. Ja nikad nisam bila ljubomorna. Ne, nikada nisam bila ljubomorna. Bukvalno mogu ti da radiš što god hoćeš pored mene, ali ono, prva veza, ja sam sve pokupila od tog prvog dečka i ja sam postala ljubomorna, ali ne ono sad kao mnogo, nego malo, čisto malo. Pa kako ti prilazi, momci? Jo, sad to čuje smrdi buba. Nije smrdi buba. Nemoj, molim te, čekaj sad, odgovorim. Uopšte nemam utisak kao da radimo emisiju, to najviše volim kada mi gosti dođu i da kada se opuste skroz. Kako ti prilazi? Pa ne znam. Iskreno. Pa ili preko poruki, ili ono kao sednu. Hoće da pošalju piće. Ali, na primjer, ja dozvolim neko da mi pošalje piće stvarno koga znam. Koga ne znam, dozvoljavam. Zato što zašto bi meni neko plaćao piće? Meni je to... Ja se uopšte ne slažem sa ti sa onda devojke treba ili žene da primaju piće od nepoznatih muškaraca. Zato što čim ti njima dozvoliš da ti plate piće, znači dozvolio si da ti priđu, da krenu u komunikaciju sa tobom, da te pitaju... Kako se zoveš, ne do Boga. Ili, na primjer, seks. Znači, nije to gentleman ti gest. Iskreno, ili seks na jednu noć. Znači, čim dozvoliš da ti neko plati piće, ti si njemu dozvolio sve. Stvarno? Apsolutno, to je moj stav. I ja mislim da to ne treba... Ti ne prihvataš piće? Ne. Samo, na primjer, koga znam, znači stvarno koga znam, druga ili prijateljicu, to ja šaljem piće ljudima koje znam. Jesi ti poslala nekom muškarcu piće? Ne, nikada. Niti ću to da radim. A jesi li prišla nekom muškarcu prva? Pa mislim da, nemam ja taj problem. Smatram da i žene treba da nekad priđu prve ako im se neko dopadne. Ne treba sad kao, ja sam lepa i ja sad čekam da mi neko priđe. Okej, ali nekad treba i ono da daš neki... namig ili nešto da ti obriđe. Tako da neki korak možeš i ti da napraviš. Ne sad da mu bukvalno ti sedneš onoga, ajde da se zabavljamo i to neke ozbiljnije stvari, ali opet nešto malo možeš. Da mu otvoriš neku pesmu. Tako je. Crna mačka stala ti na put. Nećemo to da mu pevamo. Kada možemo da očekujemo tvoju novu pesmu? Koja je prelepa balada. Jo, Sanjice, hvala ti. Joj. Što se tiče moje nove pesme, mislim da za manje od mjesec dana će da izađe. Nije mi bilo dugo i mislim da publici treba da dam sada nešto mnogo više. I imam dosta projekata u planu i svega i svačega što hoću da pokažem publici da dam. Jesi se preselila sada zvanično? Ne. I to me dalje se pitaju. Ne, kupila sam stan u Šapcu. Svaka čast, čestitam, neki sa srećom. Hvala, kupila sam stan i sad sam u Šapcu, tako da vidjet ćemo za Beograd. O tom potom, pošto tata mi se razbolao, mislim, imali smo totalno drugačije planove, ali pošto se sve to izdešavalo, morala sam da promenim
sve ono što sam zamislila. Polako. Ma, tako polako, ali sigurno. Polako, ali sigurno. Sve je sada stabilno, Bogu dragom, hvala. Tako da samo ti nastavi tamo i gde si krenula i kako si krenula zapravo što se tiče tvoje muzičke karijere. Želim ti svu sreću i sa pesmom Crna mačka i sa svim prethodnima i narednim. A mi se družimo uskoro ponovo. Baš volim kada dođeš kod mene, onako se baš lepo. Ja moguće da je već prošlo. Pa da. Ja ne mogu da verujem. Ja vas molim da produžite ovu emisiju. Meni je toliko lepo sa Sanjom da bi ja ovdje ostala dva sata s njom da se ispričam. Može. Onda ćeš doći, sljedeće gostovanje će biti samo ti celu emisiju. Može. Može. Eto, dogovoreno. Pazi šta si obećala. Obećavam. Hvala ti najljepše, Dušo. Hvala tebi. Slušamo još jednu tvoju pesmu, Promenada. Može? Može. Ajde, uživaj.